U hidroelektrani Pirot u ponedeljak 17. septembra počeo je redovan godišnji remont postrojenja. Pored standardnih radova u mašinskoj hali, odlučeno da se uradi inspekcija tunela. Mi imamo u ovoj godini nameru da obavimo jedan redovan godišnji remont u planu koji podrazumeva redovan nadzor, inspekciju i reviziju kako opreme, tako i objekata. Kao što ovde možete da vidite, već su skinuti gornji pokrovi sa generatora. To će omogućiti ekipama instituta Nikola Tesla da obavi svoje merenja na izolacijom sistemu generatora. Takođe će omogućiti i merenja na turbinskoj opremi agregata, već se rade merenja na lopaticama usmernog aparata turbine, biće sprovedena merenja od strane instituta na dovodnom cevovodu, a takođe i na tunelu. Pored radnika hidroelektrane Pirot, stručnjaka iz instituta Nikola Tesla, na remontu su angažovani i radnici preko omladinske zadruge. Trenutno imamo angažovanih 15 ljudi preko omladinske zadruge. Trebalo bi da bude angažovano još njih desetak za geodetska merenja praznog cevovoda i tunela, kao i ostalih objekata hidroelektrane tokom remonta. To bi trebalo da bude angažovanje od naredne sedmice, znači nekih desetak dana. A što se tiče ostalih instituta, meni je jako drago što su to sve domaći instituti, što su domaće firme u pitanju i što praktično sa našom snagom odrađujemo ovako veoma zahtevne stvari. Prema planu, ovogodišnji remont postrojenja u hidroelektrani Pirot trajeće 25 dana. Trebalo bi da bude završen do 11. oktobra.